Novi direktor Šumadija sajma DOO je Zoran Nedeljković, kome poslovanje u ovoj firmi nije nepoznanica, jer je ranije bio rukovodilac sektora ugostiteljstva. Sa prethodnog radnog mesta bio je otpušten kao tehnološki višak, iako za to nije imalo potrebe, ali se na posao vratio kao direktor uz podršku Skupštine, koja ga je jednoglasno odabrala na tu funkciju. Iako je uredno prijavljen u APR-u, u firmi mu je bio zabranjen ulaz, pa je posle niza neprijatnosti došao na posao i počeo da radi. U firmi je, kaže, zatekao veoma tešku situaciju, dug od 187 miliona dinara, a 64 zaposlenih platu nije primilo 7,5 meseci. Ja ne želim da sada optužujem moje prethodnike, znate, jer to sad to nije ni fair ni korektno, šta je ko radio i tako dalje. Ja odgovaram za firmu od kad sam postavljen na mesto direktora, zapravo od kad sam stupio na dužnost, a to je od juče, i mogu za taj period, za period pre mene šta se dešavalo, ja bih to ipak ostavio nadležnim državnim organima da to rade. Šumadija sajam DOO obavlja poslove koji su vezani za turizam, ugostiteljstvo i sajamske usluge. Predstojeći period novi direktor iskoristit će za brojne planirane poslove. Ja sam već, mogu da vam kažem, već počeo da radim posle, već sam kontaktirao neke ljude u vezi Koponika, jer mi gazdujemo i našim odmaralištem na Koponiku, i da to punimo tako što će neke iz sportske ekipe gore da nam dođu, iću odmah sutra u dve ustanove za obdaništa, da porazgovaram sa direktorima i tako da gledamo jednostavno da krenemo nešto da radimo, jer ovde je osnovni problem što ovde niko ništa nije radio. Novo imenovani direktor Nedeljković ističe da u Šumadija sajmu ne želi politička delovanja. Osim toga, naglašava da prosperitet mogu da očekuju oni kojima je posao na prvom mestu i koji će se u buduće zalagati da poverene poslove obave na profesionalan način.